Ajde, ajde. Ajde, čujemo se. Da! Samo jedno prašanje. Jamači ova nacija. Kakva je ova situacija? I osnov to je prašanje. Jamači ova nacija. Kakva je ova zajebana situacija? Pasoši ne se vizirat, narkomani te krizirat, novinari te frizirat, a naši me reprizirat. Pa kakva je ova situacija? Šetam iz gradom kako zombi. Na svite vrati stavile bombi. Na sekoj 200 metra pojedno bombi. I 5-6 možem slučajno papiti bombi. Pa dobro ovdje. Kakva je ova situacija? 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 Moja je nacija, a moja nacija. Moja je nacija, na cela jedna nacija. Moja je nacija, ona jedna nacija. Moja je nacija, na moja nacija. Daj kare! Pasoši ne se vizirat, narkomani te krizirat, novinari te frizirat, a naši me zajebavat. Pa kakva je ova situacija?